Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u novo izdanje emisije Kulturiška na kanalu Srpske naučne televizije. U današnjoj emisiji moj gost u studiju je mladi pesnik Marko Stanojević i Marko je naš gost povodom toga što je pre par meseci objavio svoju drugu knjigu poezije Svitanje melanholije, tako da o ovoj zbirci danas govorim sa Markom u emisiji. Marko, dobrodošao. Bolje te našao. Evo, drago mi je, evo, nisi prvi put naš gost. Prošle godine smo takođe imali zajedničku emisiju i da smo govorili o tvojoj prvoj zbirci poezije Na vetru ljubavi i tuge, tako da eto već jednako domaći u našem studiju. I znači da smo kada je bila odjava te emisije napomenuli da čekujemo na drugu zbirku, da ćemo tim povodom da se vidimo, tako da eto, održano obećanje, danas je ovde kod nas. I evo, čisto kada sumiraš neke utiske te prve zbirke poezije, ipak je bilo nešto prvo, zašto si se odvažio i sada kada je nastala druga, kakav je bio taj neki proces kada se odlučio da ova druga krene sa realizacijom i kako izgleda sam proces pripremanja te nove zbirke? Prva zbirka Na vetru ljubavi i tuge je zbirka koja govori o ljubavi između dvoje mladih ljudi, jeli? I nekako većina pesnika kada krene u proces stvarala što nekako krene sa po obrascu sa tim ljubavnim pesmama. Kada sam završio sa prvom zbirkom, ja sam već negde našao drugu temu o kojoj sam pisao u svojoj drugoj knjizi i negde nagoveštavao na završetku te prve knjige šta će biti u drugoj. To je dakle to traganje za sobom i za sopstvenom ličnošću, nekakav vapaj za slobodom i uopšte traganje za smislom. I onda sad evo kažem ispred nas je ta druga knjiga Svitanje melanholije, nekako drugačija je tematika. Prva zbirka uglavnom bila posvećena nekako ljubavi i sve pesme su nekako aludirale baš na tu temu, dok si ovde nekako malo promenio taj, da kažem, to usmerenje. Zbirka se sastoji iz tri ciklusa, pa eto čisto možemo da razložimo koje su teme zastupljene u ovoj zbirci. Tako je, prvi ciklus oslovljen je Pesnik ili ništa, koji govori o pesniku kao biću, njegovom doživljaju sveta, šta njemu predstavlja pisanje kao nešto subjektivno, ali i univerzalno, njegov odnos prema pisanju u smislu etike i estetike. Drugi deo zbirke obuhvata Vreme lutanja, nosi taj naslov, koji obuhvata to traganje za suštinom ljudskog bića i uopšte govori o suštini, kako se do nje dolazi, šta ti putevi nose sa sobom, pa je tu čest motiv i smrti. I treći ciklus nosi naslov Ljubav je vaskrsenje, gde zapravo ona predstavlja celokupan izlaz iz tog traganja i na neki način dolaska do nekakvog smisla koji se može smatrati jedinim pravim smislom tokom čovekovog života. Da je drugi ciklus, da kažem opet, kroz taj treći, u stvari ipak se nekako potkrala ljubav i u ovoj zbirci. Tako je. A ovaj drugi ciklus, Pesnik luta, tako nazvan, koliko ti, na primer, pišući, onako, ne znam, stvarajući te neke nove pesme, upoznaješ zapravo sam sebe kroz te neke svoje možda misli i ono što izneseš na papir? Pa upravo pisanje, da tako kažem, daje tu mogućnost da čovek sebe upozna i da čovek sebe unapredi kao ličnost. Za mene pisanje predstavlja jednu duhovnu delatnost. Motiv pisanja je upravo to, doći do sebe i doći do nekakve suštine i do nekakvog smisla. U tom ciklusu Vreme lutanja, koji je obimniji u odnosu na ostala dva ciklusa, ja upravo pišem o tome kako čovek upoznaje sebe i pišem o smrti kao jednoj kategoriji
rekao bih, opštoj kategoriji života koja je neizbežna na tom putu dolaženje do smisla. A kad upotrebim taj termin smrt, podrazumevam procese patnje, procese tuge, koje čovek u samom tom činu ne može da prepozna kao nešto što je zdravo i što ide njemu u korist i ne može to da prepozna kao sazrevanje, već potrebna jedna, rekao bih, vremenska distanca koja će vam to sve onako osvetliti i dati pravi sadržaj tog jednog putovanja kroz sebe. Ali putovanju ja imam nikad kraja. Imam pesmu Čovek putnik, jel? Po kome je i nazvan predgovor te zbirke Pevanje sa perona suštine, jer se tako završava ta pesma. To je preuzeto iz tog psihološkog putovanja da imamo kod Karla Gustava Junga, taj homo viator, čovek putnik. Čovek putuje stalno i kroz sebe i kroz svet i na taj način obogaćuje svoj duh, oslobađa se i tako dalje. Tako da, eto, zanimljive su to, ta neka tvoja gledanja koja može neko čitajući tvoju zbirku i da proceni, sazna i može nekako zapita i u svom smislu. Nismo pomenuli ovo sam naziv, sitenje melanholije. Koja je simbolika tog naslova? Da li je to nešto sveobuhvatno svim tim temama o kojima si pisao, pa neko da si možda to čisto simbolički izvukao iz svega toga? Da, to je zapravo čitav taj proces kada sam završio sa knjigom, onda dođete do toga da date naravno naslov knjige i onda imam zapravo pesmu Svitanje melanholije i to je sveobuhvatno naslovljen proces svega toga. On ima, možda ta zbirka ima neki tok, ajde da kažem, romana, zato što je takvo kretanje od neke tame ka svetlosti, recimo taj neki pređeni put koji sam ja nazvao svitanje melanholije. Ali upotrebio sam taj svitanje, dakle, da to i dalje traje, nije se završilo, nije svanulo. Ne. Jer se ti procesi neprekidno odvijaju u čoveku. Tako da, eto, fina je simbolika, znači postoji i pesma sa tim nazivom. Evo, možemo takođe da pomenemo da si imao tu čast da je i za prethodnu zbirku, tvoju prvu, imao si podršku, a evo i za drugu zbirku recenziju napisao gospodin Matija Bećković. Verujem da tebi kao mladom pesniku izuzetno imponuje i znači kao neka podrška, pa eto, možemo čisto to neko iskustvo sad u ovoj zbirci da nam kažeš. Pa, ja se nisam usudio ni prvo, možda sam to rekao prošli put, ja imam jedan, kako bih rekao, jednu vrstu strahopoštovanja prema pisanju i uopšteno prema literaturi. Tako da, kada sam video da, kako da kažem, ja rastem u pesnika, meni je trebala potvrda i prosto trebao mi je čovek, pesnik i osoba koja je autoritet i koje gospodin Matija je svakako jedan od pesnika koji čuva naš jezik i za koga pouzdano znam i tvrdim da srpskom jeziku ne bi naneo štetu i otud i moja potreba da se njemu obratim i pitam šta misli o mom pisanju. Tako je krenula, tako je napisana recenzija za prvu knjigu, tako je napisana i za drugu i nadam se da će biti i za treću. Da, svakako da ćeš se truditi da nastavite tu saradnju, a naravno i on kao nekom ko je mlad pesnik da pruži podršku na taj način. Sama zbirka je izdata pred sajam knjiga prošlogodišnje, 2017. godine, znači već par meseci postoji kao takva. Tek planiraš neku zvaničnu promociju, je li tako? Da, promocija će biti 10. maja u biblioteci Milutin Bojić. Što se tiče predstavljanja knjige, imao sam predstavljanje na sajmu u okviru svoje izdavačke kuće. Tek krećem sa promocijom, kao što sam rekao, a planiram i promocije pored Beograda, svakako i Novi Sad, i Negotin i druge gradove.
Da. Negotin, eto, tvoje rodno mesto. Jeste, tako, da. Ne, tako da, eto, fino je da i tamo možeš da je predstaviš. Što se tiče nekog daljeg plana, naravno sad evo govorim o aktualnoj zbirci i o njenim daljim predstavima zvanično tvojim čitaocima i publici. Da li trenutno možeš da radiš i na trećoj? Da li možemo i to uskoro da očekujemo? Da, pa već imam ovaj treću zbirku. Nemam pripremljenu i nemam naslov, ali negde se nazire već šta će to biti. Opet je, mogu da kažem samo da je u pitanju sledeća tema koja se otvara i meni je to važno kao pesniku, a i važno mi je kao čoveku, jer rekao sam malo pre da je to sve sazrevanje i važno mi je da sam završio sa jednom temom i stavio na nju tačku i krenuo sa drugom. Eto, to bi bilo tako, to što... Svakako se uskoro priprema i ta da, treća. Da. A da li si možda čuo od nekih svojih čitaoca koji su imali priliku da pročitaju zbirku ili nekog tvoje svoje okoline koje je pročitao možda neke utiske o ovoj novoj zbirci? Da su podelili sa tom? Pa, drago mi je da su ljudi mladi ljudi. Ja volim, od starijih nekako očekujem da mi daju tu pozitivnu informaciju, kako se to kaže. Ali drago mi je da su mladi ljudi, ne u velikom broju, u manjem broju, ali opet zadovoljan sam da su pozitivno reagovali i to mi je jako drago. Zato što poezija ima, često zna da sklizne u nešto što je nerazumljivo i nešto što je samo njoj znano, to jest, a za to je odgovoran i sam pesnik. Ja se na neki način toga i bojim, ali ne može se birati o čemu ćete pisati, tema se sama nameće. Na neki način bio sam skeptičan da li će neko razumeti te motive i kontekst reči u određenom stihu. Na moje iznenađenje, mlad čovek je to uspeo da shvati, dok neki stariji su imali ovaj dileme i sumnje o čemu ja to zapravo pišem i pričam. Tako da, eto, znači možemo da očekujemo, eto, mladi sve više prate da, i da, čitaju, da. Tako da svako za svaku pohvalu, opet i ti kao mlad koji stalno, da kažem, neke nove zbirke izdaš i nove pesme su tu, tako da hvala ti, Marko, zaista na ovom razgovoru, meni je drago, evo i čestitam ti na novoj zbirci, hvala. Ovako kao samo završnice razgovora. Mi smo tu, naravno, da podržimo tvoj rad i evo, očekujemo i treću zbirku, kažeš da će biti uskoro, tako da, eto, nadam se će uskoro biti onda i povod da se vidimo i da je predstavimo. Tako da hvala ti mnogo i mnogo sreće u daljem radu. Hvala tebi takođe. Hvala vam što ste pratili i bili za ovo izdanje emisije Kulturiška. Ostanite u kanalu Srpske naučne televizije za još mnogo zanimljivog sadržaja. Doviđenja.